Kada prelazite ulicu, nemojte koristiti telefon jer postoji mogućnost da vas udari automobil. Već telefon stavite u džep I bezbedno pređite ulicu. Ulicu nemojte prelaziti na crveno svetlo. Sačekajte zeleno svetlo I onda lagano pređite ulicu. Često vam se desi da na ulici sretnete nekog starog prijatelja I želite da se ispričate sa njim, ali mesto za tako nešto nije pešački prelaz. Već se sklonite sa ulice I nastavite svoj razgovor. Nikada nemojte pretrčavati ulicu. Nemojte prelaziti ulicu iza autobusa jer rizikujete da vas udari automobil. Pri prelasku pešačkog prelaza prvo pogledajte levo, pa desno, zatim bezbedno pređite ulicu.